Hleb je hrana i simbol života, a trpeza je nezamisliva bez njega. U Srbiji se godišnje pojede nešto više od 100 kg hleba po stanovniku, ali nažalost, prema nekim istraživanjima, svako od nas dnevno baci četvrtinu hleba. Staropazvučani kažu da ovu osnovnu životnu namirnicu ne bacaju. Pojedu i onaj od juče ili ga iskoriste na razne načine. Ne ostane ništa, ne može da ostane. Ostane neko parče ili nešto, ali to je supruga ovoga upotrebi za nešto drugo, za prezle ili tako nešto. Ne bacamo ga, koristimo ga, znači ili prezle ili nešto se pravi od njega, znači minimalno se baca. Koliko se potroši dnevno hleba? Pošto smo malo veća porodica, oko dve vekne hleba se potroši. Dosta se troši, ali smo sedmočlana porodica. Ali ne bacamo hleb. Pravimo poparu, zlatne moče, prezle ponekad. Uglavnom ne bacimo, imamo i kucu i potroši se sve. Pekara preduzeća Žitopromet Klimpek u Staroj Pazovi radi u tri smene. Najveći je proizvođač hleba u ovoj opštini sa oko 50.000 jedinica na dnevnom nivou. Proizvodnja je uznapredovala, sve rade mašine, a iz pećnica izlazi oko 12 vrsta hleba koje plasiraju na tržište. Najveća proizvodnja hleba trenutno je hleb Panonija. I on je najzastupljeniji trenutno, mada i rezane vrste hleba proizvodimo u dosta velikoj količini. Još uvek je beli hleb najpopularniji, s tim da je crni hleb, kao što svi znamo, kvalitetniji. Ali što se tiče brašna koje dobijamo, imamo svoje brašno, tako da garantujemo za kvalitet. Put do hleba je dugačak, od njive, setve i žetve pšenice do mlina gde se proizvodi brašno. Najbolje brašno za hleb je tip 500 brašno, koje je sa mineralima, ima do 60% minerala ima i jako ima malo veću onu ima oštrinu nego tip 400. Prema odluci vlade Srbije, maloprodajna cena hleba od brašna tip 500 ograničena je na 53,5 dinara.